Mi smo blizu, ali ajde tamo bliže deci da ne komplikujemo. Ja sam rekao, tri puta sam. On je bravo. Dobri. Već su došli dobri, Lara. Ajde, još malo priču. Dakle, mi će. Ko je na to? A futbol ne se Ajme za Vuka, nam je sada na čelu kolone.